Dostojevski je rekao, lepota će spasti svet. Snaga pokazuje svoju pravu lepotu tek kada je jaka za nekoga. Lepota snage nije u njenoj moći, već u sposobnosti da pomognemo onima koje volimo, da olakšamo drugima. Istinsko zadovoljstvo ne dolazi od toga da drugi vide koliko smo moćni. Istinsko zadovoljstvo dolazi kada mi znamo da smo u mogućnosti da pomognemo jer smo toliko jaki da možemo. Biti dovoljno jak da možeš da staviš potrebe drugih ispred svojih. Kako to lepo zvuči. I nikada nije uzalud. Svaki trud da drugome olakšaš činit će te sve jačim i jačim. Dobro se dobrim vraća, ali prvo tvoje namere moraju biti dobre. Ljudi koje volimo nikada nisu teret, čak i kada oni misle da jesu. Oni su razlog zbog kog postajemo jači.